Kako su mediji nedavno preneli, Anastasija Ražnatović i njen dečko Đorđe Kuljić otpočeli su zajednički život u luksuznom naselju u Beogradu, stanu od 200 kvadrata. Cecina, lepa naslednica, otkrila je detalje o ljubavnom životu, a ne krije ni da očekuje da verenički prsten uskoro zasije na njenoj ruci. Nedavno je posetila i nemačku prestonicu, a za prvi red otkriva kako je bilo u Berlinu. Nećeš više, ne brini. Bilo je super, bilo je i produktivno i zabavno, zato što su svi saradnici oko mene i privatno moji prijatelji, tako da smo se super proveli, a između ostalog i napravili nešto mnogo lepo, poslovno, tako da stvarno je bilo fenomenalno. Anastasija nam je otkrila i razlog svog putovanja u Berlin. Nešto novo spremam vezano za moju liniju kozmetike. To će da se lansira za nekih mesec dana, možda i manje, možda i više, vidjet ćemo. Nešto mnogo lepo. Putovanja su nešto što je posebno ispunjava. Mi smo je pitali da li više voli evropske metropole ili ipak egzotične destinacije. Ja sam zaljubljenik u putovanja i nešto što najviše volim jeste da putujem. Da li to bila egzotična destinacija ili nešto drugo, bilo šta, volim da promenim malo nešto i da odem iz grada u kojem živim. Volela bih da odem negde sada toplo, ali imam baš puno obaveza i oko kozmetike i oko pesama, tako da mislim da u skorije vreme neću nigde ići. Možda se nešto promeni umeđu vremenu, da ne kažem sigurno, ali naravno da bih volela, što da ne. Pored uspešne modne karijere i raznih drugih interesovanja koje ima, Anastasijino primarno zanimanje je pevačica, a na planu muzičke karijere isto priprema novitete. Snimila sam već par pesama i sada onako preslušavam i gledam šta je sad trenutno najbolje da se izbaci. Volela bih da izbacim novu pesmu pred novu godinu. Sad ćemo vidjeti kako će to biti, pošto sve što sam planirala nije baš ispalo tako. Tako da snimam, slušam, radim u studiju sam jako često, tako da vidjet ćemo. S obzirom da se nova godina bliži, zanimalo nas je i da li će mlada pevačica nastupati negdje za novu godinu. Ne, sa nastupima krećem tek od januara. Za sebe kaže da je neko ko veoma često voli da isprobava nove stvari, a mi smo Anastasiju pitali kada je poslednji put uradila nešto po prvi put. Voli da isprobava nove stvari, volim da eksperimentišem, nisam neko ko je onako pogleda stvari na ovaj način i uvek sam za promene i volim da probam svašta nešto novo u svim sferama. Kako na poslovnom, tako i na emotivnom planu je veoma ispunjena i srećna, a na pitanje da li ima neke neostvarene želje, Anastasija odgovara. Pa eto, voljela bih jednog dana da se ostvarim u ulozi majke, da budem u srećnom, lepom braku, da imam dvoje dece i eto, to je nešto najlepše. Sedim tako nešto i razmišljam kako nam je bilo lepo i stvarno je bilo lepo i bilo je lepo. Kada se na otvaranju klinike pojavila i pevačica Ana Nikolić, pažnja medija je odmah bila usmerena ka njoj. Oduševila je sve svojom modernom kombinacijom, a da li je za njen odličan izgled zaslužna ljubav, Ana nam je u svom simpatičnom maniru odgovorila. Možda smo bili previše mladi, nismo znali što nas je snašlo. Žona, žonite! Ja sam njegovo žensko zdravio. Pa da, ja sam tako da mislim da je to inspiracija u čas. Anu smo direktno pitali da li je sada emotivno ispunjena. Nismo znali. Pa ne, nažalost nisam, a volila bi da nisam. Ali nisam. Znaćete da bude bilo. Ja nikad nisam krila da nere, tako da nije. Kako je dugo nije bilo u javnosti, zanimalo nas je da li su u muzičkoj zvezdi nedostajali ovakvi događaj i pažnje medija. Ne. I već vidim sebe kroz par godina iza kamere, kao nekog producenta i tako dalje. Nešto mislim da je više za to. Egzibicije. Telemo ništa novo, naslovna strana svaki dan. Roberto. Nismo mogli da ne pitamo Anu kako se ćerka Tara snalazi u vrtiću. Pa tek smo krenuli u vrtić, sada je adaptacija, privikavanje i mali otpor. Počinje da pruža, svakog jutra se objašnjavamo. Danas je izjavila, neću ići, ni u Brzić, u školu, na fakultet. Ja kažem, ne su to rekla, bajki deki. Iz Aninih reči zaključili smo da je ćerka povukla karakter na svoju mamu, a Ana nas je demantovala. Pa ja sam
sam išla i u vrtić i obožavala sam ga i školu i fakultet. I mislim da je povukla na tatu. Moja Tara uopšte nema pojma što je posljedno učiti da radi što radi mi i neće imati dok im eto možda da bi upala u Poznate smo ostavili da uživaju ostatku večeri u druženju sa kolegama, a mi vam nove aktuelne priče donosimo već sutra, upravo iz prvog reda.